No znajte, ako Srbi u takvom lošem duhovnom stanju u kome se kao narod nalazite srušite Vučića, doći će na vlast čovek koji je izabranik i miljenik Lucifera. Taj čovek i njegova vlast, ako srušite Vučića, ponizit će vas i osramotiti kao niko u istoriji do sada. Postaćete roblje u sopstvenoj državi. Posle njega, ako se kao narod ne pokajete, doći će na vlast izabranik Lucifera. Molite se za vašeg predsjednika, a ne osuđujte ga. Molite se. To je hrišćanski. Sveti starac Elpidije sa Rodosa. Uskliknimo s ljubavlju, sveti treljuvaci, što slabelo musnice, neguje na faci. Gospodine Vulin, kako vi komentarišete ove reči? Jesu li to proročke reči? Pa to su i proročke, ali i reči. Dakle, ovo, ovako nešto čuti je dragoceno i treba narod to da čuje. Treba i građani to da čuje kako nas vide sa strane. Pazite, ovo je jedan čovek, starac Elpidije, je čovek koji nije Srbin, nema veze sa nama, pa nije zaposlen u vladi Srbije. Ali kad čujete ovako nešto, to što ste upravo pročitali, treba da se zamislite. Treba svi da se zamislimo. Posle njega, svaki sledeći, ne bi došao bolji Srbin Vučić. Ne bi došao neko ko više voli Rusiju. Ne bi došao neko kome više stalo do Republike Srpske. Ali neće izdati ni srpski svet, ni pravoslavlje.